Najprej bi mogli da kažemo da je ovu sednicu obeležila ostavka gradonačelnika Vladana Vasića. Dakle, ovo je jedna odluka koja zaista nije u interesu građana Pirota, mi zaista ne vidimo razlog da se da stvari idu svojim tokom, ali ovo očinički potez Srpske napredne stranke, čiji je rejting u bitnom padu, da i preko lokalnih samouprava, zloupotrebljavajući institute lokalnih samouprava, pokuša da spasi nešto od rejtinga i ne izgubi vlast. Što se tiče gospodina Vasića, on je za 20 godina dovoljno pokazao. Pokazao je da može da se jedan grad za 20 godina smanji za 14.000 stanovnika. Pokazao je da može da se i od proklete avlije stvori pusta avlija. Nije to bila njegova želja i volja, morao je da posluša više nivoe vlasti, ali ja se nadam da će sada biti prilike da građani na narednim izborima pokažu zaista da je ovoj vlasti i lokalnoj republičkoj vreme da odu u istoriju. Drugo bitno pitanje koje interesuje građane je pitanje migranata. Mi smo ovde videli da čak i odbornici ne žele da slušaju svoje komšije, svoje prijatelje, da makar stave na dnevni red da ovde, mislim da je mesto, govornica, da ovde diskutujemo o problemima migranata, jer je to jedno jako bitno pitanje u ovom trenutku, a tek će da bude tokom narednih i dana i godina, verujem. Takođe, pitanje biračkih spiskova, mi smo to izneli nedavno, je jako bitno da bi predstojeći izbori mogli da budu fair, korektni, transparentni. Pitanje biračkih spiskova je jedno od veoma važnih za ceo izborni proces. Lokalna samouprava je ovlašćena da vodi račun o tome i ovde je naša ideja bila da mi odbornici podnesemo inicijativu prema gradskoj upravi da svoj posao obave fair, korektno i u skladu sa zakonom. Nije moguće da svi rade po zakonom, a da imamo 3.500 birača više u biračkom spisku nego stanovnika po popisu. Dakle, ova vlast je pokazala jednu neodgovornost pre svema prema građanima i gospodin Vasić davanjem ostavke, a smatram i kolege odbornici. Nije u pitanju samo odluka ove na Skupštini. U pitanju je kompletno urušavanje preduzeća Tigra AD tokom minulih godina. Dakle, ova odluka je samo jedna posledica. Ja ne znam, nikada nisam dobio obrazloženje od gospodina gradonačelnika ili bilo koga da brinu kako je do tih obaveza došlo. Dakle, sve ovo je svršen čin. Kada su se delili u Tigru menadžerski dodaci, kada su se dešavale sumnjive rabote, kada nisu uplaćivani doprinosi radnicima, niko tada iz lokalne samouprave nije reagovao. Su se kretali glavom. A onda, odjedan put, kad je sve to došlo na naplatu, onda se gospodin Vasić vešto izvlači i onda tu odluku daje nama, odbornicima, da bi abolirao sve ono što nije trebalo da se desi. Situacija je sledeća. Sada imamo veliki broj radnika Tigra AD koji će ostati bez posla. To su činjenice. To svi znaju. Šta ćemo sa njima? Dakle, problem je veoma kompleksan, traje dugi niz godina i to je, mogu reći sasvim slobodno, posledica lošeg rada i republičke i lokalne.